Pozdrav svima, Nenad M ovde. Danas ćemo opet malo pričati o Paidvercu. Zašto pričamo o Paidvercu? Zato što su se dogodile neke izmene, osim što je promenjen dizajn, što i nije toliko bitno. Dogodio se restart konačno, dakle svake godine se dešava restart na ovom sajtu. Ovoga puta su restart odradili baš onako kako treba. Kao što znate, prošli restart, oni koji su malo duže na Paidvercu, prošli restart je jako loše bio odrađen zato što su restartovali balans umesto bapove. Pa logično je bilo da ako nam restartuju balans, a ostanu nam bapovi, da prosto mi nećemo kupovati kampanje, jer već imamo dovoljno bapova. Tako da, prošli put su jako loše uradili taj restart. Uvek, znači kada je restart na Paidvercu, uvek se resetuju BAP poeni, međutim prošli put su to nešto zeznuli zato što su imali promena vlasnika sajta, tako da je taj novi vlasnik bio upropastio u potpunosti sajt. Sad su konačno, kažem, odradili dobro taj restart. Dakle, svima nam je resetovani su nam BAP poeni, a balans nam je ostao. Zašto je dobro da nam resetuju BAP poene, a ne balans? Zato što će sada ljudi kupovati kampanje i automatski će Paidverc imati šta da nam pošalju od reklama. Da su nam opet resetovali balans, a ostali BAP poeni, ja sam imao oko 400.000 bapova, oni bukvalno ne bi imali da mi šalju ove, jer ja ne bih kupovao kampanje i drugi uglavnom ne bi kupovali kampanje jer imaju već bapove, tako da je mnogo bolje što su resetovali BAP poene. Ok, znači resetovali su balans, zapravo BAP poene, i znači to se dešava jedan put svake godine. Sad, šta se desilo novo? Dakle, sajt je malo izmenio izgled i ja sam baš gledao na forumu, su objavili, ovo je od 21. Forum, dakle, imaju neki noviteti, dakle, evo ja ću vam sada odmah to reći, samo da nađem. Dakle, sada kampanje koštaju $1, a ne dobijate više 3100, već 2400 bapova kada kupite kampanju. I dobro, ovo za mail, to nije bitno. 14 dana znači će biti bez one bap provizije, a posle toga će ono klasično isto da nam se oduzima 100 bapova, kao ona taksa njihova neka. A ovo ostalo, ne znam da li čitam, nije ni toliko bitno. Sad, šta je još bitno, šta je još novo? Dakle, kad uđete na home, vidjet ćete ovde jedno obaveštenje. Dakle, sve te bapove koje ste imali do sada, oni vam nisu nestali, bukvalno vi možete da ih zamenite za neku od dve opcije. Od uvek su se bap poeni kada se restartuju, znači od uvek oni koji su starije na Paidvercu, znači od uvek kada su se restartovali ovi bap poeni, od uvek su se pretvarali u te takozvane deonice. Te deonice se sada zapravo ne zovu deonice, nego oni to sad zovu royalty position. Sada, vi imate ovde nekoliko opcija šta može da uradite sa tim bap poenima koji ste imali. Evo vidite, ja sam skoro imao 400.000 bapova. Znači, sad ja te bapove mogu da pretvorim u 1958 deonica, odnosno tih royalty positiona. A onda te royalty position mogu da prodajem, znači jedna royalty position je 200 bapova. Znači, ja mogu da prodam sa te royalty position i dobit ću za uzvrat 200 bapova, što je otprilike 200 puta, koliko sam rekao da imam, 1958, znači to je 391.600 bi ja dobio bapove. Sad, šta je problem? Ja imam jako loše iskustva s tim deonicama, zato što uglavnom niko neće da kupi te deonice i teško. Inače, ove deonice, ove royalty position, njih prodajete, dakle, na onom MTV-u, odnosno na My Traffic Valu, znači to je isto sajt koji je povezan sa Paidvercom. Sad, uglavnom je jako teško prodati te royalty position, tako da koliko je sad pametno da se to proda, ne znam, to sami odlučite. Ja uglavnom imam još od pre ne znam kog restarta, od pre 2 godine restarta, još mi se vuku te neke deonice koje imam, nisam ih prodao, doduše nisam ni pokušavao da ih prodam, pokušavao sam zapravo par puta, međutim to ide mnogo slabo. Ok, to je prva opcija. Druga opcija jeste da dobijete novac. Znači, ja sam imao 391.500 503 bapova, znači ja to sad mogu da zamenim za novac.
E sad, vidite, ovdje vam piše koliki iznos, kolike je vrednost tih bapova koji ste imali. Znači, ja bih sad to mogao da zamenim za 7,832 dolara. E sad, to naravno nećete vi dobiti odmah taj novac, kao što možete da vidite ovdje piše, znači već ćete kroz reklame vremenom da dobijete taj novac, znači nećete odmah dobiti taj novac. Znači nećete na balansu sad odmah čim izaberete opciju da dobijete taj iznos, već ćete vremenom kroz reklame da dobijete taj novac. To vam je druga opcija. Treća opcija jeste da sakrijete ovo obaveštenje, zapravo da vam se ne prikazuje više obaveštenje i da onda kasnije odlučite šta ćete da radite. Znači ništa neće biti izgubljeno, već ako kliknete ovdje samo će ovo obaveštenje nestati, a vi ćete kasnije, ako ne možete odmah da odlučite šta ćete, možete eto kasnije znači da odlučite šta ćete da radite i to posle uđete u vaš nalog i tamo imate opciju da se odlučite za jednu od ove dve opcije ako nećete odmah. Moj vam je savjet da ne brzate sa tim, sačekajte polako da vidimo šta će da pišu na forumu, koja je najbolja opcija od ove dve. Tako da nemojte odmah da se odlučite za ovu prvu ili drugu opciju, moj vam je savjet da sačekate malo, da vidimo šta će se dalje dešavati, pa to je to. Dok se šta god ne desi, radite ove reklame, radite bapove, znači klasično kao i do sada, znači sada smo svi ono na nuli bukvalno, idemo sve iz početka. I ja sam juče imao 3 dolara, 3 nešto, danas bukvalno imam 4 nešto, znači juče sam odradio reklame, tako da za sada su ok reklame, bukvalno sam dolar zaradio za jedan dan. Nije dolar, ali možda nešto manje od dolar. Evo, ovo mi je nestala reklama, verovatno isteklo vreme, nisam ni obratio pažnju, nema veze. To je to, znači to su novosti. Bio je restart, znači svake godine je restart, sljedeće godine će biti opet restart. Zašto se rade restartovi? Rade se zato što nije fair da neko ima, na primjer, kao što sam imao 400.000 bapova, na primjer, onda oni koji imaju, tipa, koji su tek počeli, nikad neće moći da me stignu. Znaš, zato se rade ti restartovi, da sajt skroz ne pukne. Jer oni koji su recimo 12. grupa, oni bukvalno bi trebali da dobivaju ogromne reklame, a onda neće ništa ostati za ove koji su tek počeli. Zato svake godine se rade ti restartovi. Ti reseti. Restartovi. Svašta. Dobro. To je to. Ako imate nekih pitanja, pišite u komentarima ili online zaradi tutorial imate tamo grupu pa možete mi poslati privatnu poruku. Ja ću samo da uđem na kampanje, čisto da provjerim da li je zaista smanjen iznos. Jeste, da, evo piše 1 dolar, znači nije više 1,05 nego 1 dolar košta, što ćemo evo da provjerimo i dole. Da, 1 dolar i da vidimo samo da li beš ono piše, da, 2400 bapova, pre se dobijalo 3100 bapova, a koštalo je 1,05 dolara, a sada 1 dolar, a košta 2400 bapova, što znači da su verovatno smanjili i iznos bapova, što znači da je sada vrednost 0,0005 reklame, to je zapravo 1 bap. Niste me sad razumeli jer sam loše objasnio. Dakle, vrednost jednog bapa je 0,0005 dolara. Što znači da ako imate otprilike, ajde ovako, ako imate 100 bapova, to idete puta 0,0005 i vaša zarada bi trebala da bude 0,05. Dakle, ako imate 100 bapova. Naravno, te reklame dobijate vremenom, ne dobijate odjedan put. Znači, ja sada imam 19 bapova, mislim, dobro, to je sad jako malo, glupo je da računam, puta 0,0005. Znači, ja trebam da imam ukupnu vrednost reklama 0,0095. Ja imam 0,03, ali neke reklame su mi stekle, verovatno, tako da vidimo 0,00, znači trebam još, pa da, reklama mi je jedna bila istekla i verovatno su mi istekle još, znači ja bih sad za danas trebao da imam ukupno toliko reklama, pošto imam 19 bapova. Ali dobro, vidite, sad vrednost je 0,003, zato što su mi istekle verovatno neke reklame. Znači tako računate otprilike reklame. Samo sekundu. Znači, vrednost jednog bapa vam je sada najverovatnije smanjena. Pre je bila vrednost jednog bapa 3100, međutim sad je 2000 i
koliko beše, na 400. Tako da, tako računate. Vidjeli ste kako. To je to. Ako imate neki pitanja, rekao, pišite dole, imate online zarada i tutoriali na fan stranu na Facebooku, tamo možete da mi isto pišete, ostavit ću linkove u opisu, naravno isto ako želite se registrujte, linkovi su u opisu, pa vidimo se u nekom narednom. Ćao!